Nije lako recitovati, recitovanje je jedan poseban vid umetničkog izražavanja i ako nakon ove smotre nastavite da se bavite poezijom i da recitujete, onda je to pravi benefit ove smotre za sve nas. Što tiče same smotre, ja ne bih da sad pričam nešto o pravilima, verujem da sve znamo. Neka bitna informacija koju bi trebalo da znate je da je 20. aprila u Babušnici okružna smotra. U gimnaziji. Da, to sam malo pre čuo da je u gimnaziji. Znate da po šest kandidata ide dalje. To su neke tehnikalije. Da ne bismo mnogo dužili ove godine da vam predstavim i žiri koji će raditi. Danica Stanković, glumica Narodnog pozorišta. Iz Narodne biblioteke Tanja Mančić, koleginica sa dečjeg odeljenja, prosvete književnosti. I da ne bude sve tako lepo, to je David Alić, naš reditelj. Žir je tu otvoren za sve predloge, sugestije i pitanja. Toliko za sada, ovo uvodne reči.